Ljudi, i dobrodošli u moj novi vlog. Danas je nedelja, 7 ujutro. Sam upravo krenula da odradim trčanje u parku. Inače, kao što znate, ne radim trčanje napolje, ne radim nikakve treninge napolje, zašto sam jako alergična, pogotovo u ovom periodu, na apsolutno sve moguće na što može biti alergičan, odnosno u svakom periodu. Tako da stvarno izbjegavam da treniram napolju jer mi jako smeta i onda posle jako teško dišem i bukvalno mi bude katastrofa ceo dan. Ali jako je lepo vreme i tako mi je sve savršeno, lepo, divno i moram da idem da odradim jutarnji trening u parku, pogotovo što je nedelja, što svi spavaju i mislim da će onako biti lek za dušu. Inače, još pre mora, dakle sigurno jedno 3 nedelje mi auto nije radio, tako da sam posle 3 nedelje sela u auto. Bukvalno sam zaboravila da vozim. I sada krećem do parka. Okay. Ren, ili imate vodu da nije hladna? Pa li ima ona od litre kao sa cuclom? E, može, odlično. I evo ga, stigla. U principu mi ne treba ništa osim slušalice i telefona, samo ću sad tu da povežem i odo na trčanje. Vodu ostavljam u kolima pa ću samo doći kad mi bude trebala. Evo ga, konektovano. Odo. Posle dva kruga, jako mi je teško da dišem, znači bukvalno alergija me hvata. Kako dišem, sve kašljem, ceo put, drugačije govorim. I sad pola peškir, bravo. Kontam da uradim jedno 5-6 krugova i to je to, bukvalno ne pamtim kad sam posljednje put trčala napolje, baš mi je jako teško. Update posle 6. kruga. Uopšte mi nije teško u smislu kondicije, ali mi je strašno od pluća. Sad mi je možda već lakše, sad sam se bukvalno već navikla. Znači, upalila sam se, glava mi je crvena, mi je dobro. Planiram da odradim još jedan krug i da bude, znači, to nekih 5 km. I u principu kontam da je to to. Možda ću prošetati još jedan, dva kruga. Pijem vode i nastavno. Ja sam bukvalno mokra. Ajmo. I upravo sam završila svih 7 krugova, sad ću da prošetam još 2 kruga konta, malo da se izduvam, da se isteglim i idem kuću. Pluća su mi ovde, kašljem ceo put, ali dobro, preživala. Svih 7 krugova i još sam plus uradila 2 kruga šetnje. Ono što želim da vam kažem je da maksimalno pokušavam da se vodim onim follow the feeling, odnosno da uvek pratim osjećaj i da radim što više stvari koje mi donose dobar osjećaj. Ovo je jedna od tih stvari i definitivno ovo treba negdje da zapišem i da se uvek podsjećam koliko se dobro osjećam, koliko mi ovo stvara onako zadovoljstvo i apsolutno sve pozitivno. Ne može ni jedan izlazak niti bilo šta da mi zameni ovo ustajanje ujutro nedelje i ovaj savršen osjećaj, onako fit, healthy. Tako da u ovom momentu mogu da kažem da sam jako srećna i da ću definitivno uvek da se vodim tim follow the feeling. Uvek ću pratiti kako se osjećam i raditi što više stvari koje me čine srećnom. Ne?
ne. Dobra kuce. Odo. Ne, da me pratite. Ne. Ljudi, odo ja u kola. Gotovo. Idemo kući. Mrtva sam umorna i gladna. Evo čekam da ću kući jedan i ovdje je pretoplo, ima 300 stepeni. Mačko, šta se jede? Zdrava ishrana. Šta je ovo? Siške to. Opa! Siške malo da smanji kile. Ljudi, moja porodica se zdravo hrani, evo mama jede. Evo šta tata jede, osnovnu kašu. Siške, kakve su ovo promjene? Užina nakon trčanja. Bukvalno mi boli glava, pregladna sam, sad ću ovo samo da pojedem da se istuširam. I onda ću da imam konkretan obrok. I evo ga doručak, sad ću da upalim laptop da krenem da radim. Idem danas da počnem 3 programa, to ću sad da završim. I onda ću da snimam Q&A video. U kafu sada jedem ove čajne kolutiće koje sam objavila pre par dana na Instagramu. Dakle, ovo su bezglutenski čajni kolutići sa Heldom. Imaju jako malo kalorija i jako dobre nutritivne vrednosti. Sam vidjela kod DNB Fit na Instagramu i stvarno su super, pogotovo uz kafu, s obzirom da znate da ja obožavam da nešto jedem uvek uz kafu, tipa neki keks ili proteinsku čokoladicu. Bukvalno su top. I upravo sam snimila Q&A video, odgovarala sam bukvalno na 25 pitanja, ljudi, ovo je trebala kućitela večer. Sad ću da vam pokažem styling za snimanje, plakaće. Styling za snimanje. Kupaći. I evo ga ručak, pileće pljeskavice, baran krompir i salata. Da ne bude uvijek jedan samo pir, znači ja to malo promjena. Ne, baš ne. Lijepo, majke mi. Kako odeš? Idem s drugarom na kafu. Pada kiša. Haos. Združat limuzinu. Znači kapućino XL i jednu vodu. Da nije tako. Hvala. Ja sam ako možeš one tabletice, sazivač. Stavljam ovaj sazivač, to uvek tražim kada dođem da pijem kafu. Šta se smeješ ti? Ne vidi se. Ovo je moja najomiljenija osoba zato što je ona jedina opuštena pred kamerama kad snimamo. Ja sam mislila da mi odmah idemo pod njih, pa se samo buka. Moram da ti kažem, bio bode, ja danas neću čitovati ništa. Ne, nećemo krupnice. Jako mi je loš, jako me boli stomak i neću jedan ništa ne znamo. Bye! Inače uvek uzimam ovako lico. Šta si to spakovala? Đubre jedno malo. Ne, ja neću. To samo zašto me boli stomak, inače bi je pojela. Himala. Uzet ćemo jedno iceberg. Dok me ne izbace, napolje. Božavam iceberg salatu i ovo mi je bukvalno otkriće što se tiče salata koje koristim. Uzet ću baby spanač. Evo ga. Spanač od... januara 2003. Evo kotlić sir. Ja uzimam ovaj light. Kako? Pozdrav. Moraš da mašiš. Ćao, princezo! Ćao, princezo! Dobro je. Dobro je. Šta si se uspalila? Poređamo se. Ova metla,
stalno mi ulazi u kadar, znači sve bude lepo i onda ova metla ovde blej. Čekaj, da stavimo sve. Stavimo imaš ovde kolač, otvoriš. Ma šta to radiš, bre? Kažeš te ustaš. Da pređem preko Praga. Bravo! Malo keksići nedeljač ideje. Pa, šta da jedem? Ljudi, mi smo jedna velika porodica. Moja cirka, moja. Moja, moja. Moja, rundo. Wow, Sunday fun day. Ovakve stanje danas. Nešto mi je muka ceo dan i bukvalo mi ništa ne prije, sem ovoga. Sunday cheat day. And suddenly, Sarah feel nothing. Omoj, nije to. Svarno nije to. To ja trudna, brate. Bebo, jel ti lepo ovde? Lepo. Volim te. I ljudi, palimo neku emisiju da gledamo i idemo da spavamo. Fluffy se već kumirala. Sutra je ponedeljak, tako da planiram da krenem jako, bez čitova, bez stajanja. Vidimo se u narednim vlogovima, ljubim vas puno i uživajte. Ćao!